bojkotu. Gospođa Sanda Rašković Ivić, ovu godinu završavamo poplavom afera, dakle, i kada je reč o Siniši Malom, i kada je reč o ministru policije Stefanoviću, očekujemo li nove afere i koliko to može uticati na predizbornu kampanju? Vlada, takozvana vlada Ane Brnabić, jer to je vlada Ane Brnabić ko što i moja vlada, moram da kažem. Tu se Ana Brnabić ne pita, ona je tu samo figura. Ali to je jedna aferaška vlada. Aferaška je vlada iz više razloga. Prvo, oni svi su u aferama do guše, ali se te afere vode na način da jedna afera sustiže drugu i vi ne stignete da raščivijate i rasvetlite o čemu se radi u prethodnoj aferi i da se snose određene konsekvence. U svakoj normalnoj državi, bi takva vlada već odavno pala. I ljudi koji su vinovnici tih afera bili bi smenjeni. Ja, evo, recimo, vozi se Vulinov, na to smo svi zaboravili. Znači, Vulinov državni sekretar vozi se u kolima u kojima se prevozi droga. Njegov brat se vozi u tim kolima. To je bilo još pre godinu i po dana. To je bilo pre godinu i po dana. Jel neko se seća toga? To je zaboravljeno. Ja sam sad to prosto izvukla da naprosto gledaoci vide kako to stalno aferašenje i nove afere koje se ne razrešavaju, samo pokopavaju ove druge. Kao, znate, engrami u mozgu, vi imate informaciju koju vi skladištite u mozak, dođe nova informacija, ona potisne ovu staru, stara se briše i tako do u beskraj. Kažem da ovde ima morala i da je ovo država u kojoj postoji vladavina prava i da je ovo država u kojoj postoji sloboda medija. O tome bi se govorilo i zaista, evo, samo u ovoj aferi Krušik, aferi nelegalne prodaje oružja, tu je već izneseno toliko dokaza da su ti dokazi više nego neki sudski proces koji je okončan i na temelju čega je podeljeno nekoliko višegodišnjih robija. Ovde šta imate? Ovde imate čoveka koji je obelodanio to u pritvoru, on je bio u zatvoru, da se nije digla ovolika halabuka od strane javnog mnjenja, opozicije i građana, on bi verovatno još uvek čamio u zatvoru i njegova žena i porodica zastrašivani da ne smeju da pisnu jer inače. A glavni vinovnik, ministar unutrašnjih poslova, njegov tata i ostalo društvo, oni su na funkcijama i ne samo to, da se referišemo malo i na bojkot. Za fer i poštene izbore šef radne grupe nije niko drugi nego gospodin Nebojša Stefanović, koji je radio, znači, te malverzacije sa svojim ocem i koji ima i plagirani doktorat, što je dokazano, i kome je jako upitna diploma, više nije ni upitna, on je čovjek podigao svoju diplomu na blagajni Sava centra, to je neki konzorcijum gde je on išao, gde je on nešto kao radio, studirao, pa je onda to nostrifikovao Megatrend, a gospođa koja je radila na nostrifikaciji dobila je nagradu i sada je ona državni sekretar.